I dobro jutro, građani Srbije. Evo, novi dan. Danas mi se koleno osjeća nešto bolje. Sad je oko 15 do 8. U 9 treba da budem tamo u nekom hotelu, imamo taj razgovor, rekao sam vam to juče. I onda tamo koji jedan imam taj trening. A plan za danas je, znači odradit ću taj trening, ali ću da radim sve neke lagane stvari. Čisto testiram koleno, iako je sad već bolje. Jutros kad sam ustao, baš sam se iznenadio što malo bolje. Tako da to je ekstra. I to je to, da osmislim cijelu liniju, ja ću biti srećan i zadovoljan. Samo da se javlja, ne zazam. Dobro, hvala. Tako da, pokušat ću danas da vam snimim neki deo treninga ako uspem. Nadam se da hoću. To je to. Upravo sam bio na tom mitingu i u suštini su oni sad tu ponavljali sve što sam već znao, ali generalno bila je jedna stvar koju nisam znao, a to je vezano za ocjenjivanje takmičenja, to su promijenili i sad je potrebno da se odradi linija od 20 do 45 sekundi, a ranije je bilo duže. Dakle, to je ekstra, izbacili su onu kategoriju skroz. Bila je jedna kategorija variti, kao trebao se da uradiš salto u stranu, nazad i napred, morao se da imaš kao po jednu rotaciju od napred, nazad i u stranu, sad to više nema, bukvalno si slobodan i tu, tako da to je ekstra. Sad tražim negdje, hoću da popijem čaj, pa ću kasnije da jedem i idem tamo na taj prvi trening. Samo ne znam gdje je ovo zatvoreno, napišu zatvoreno. Bukvalno sam to tražio, ali je zatvoreno. Sad ću imati šta ću. Sve radi od 11, brate, šta je ovo čovječe? Kod nas sve radi vrte ono od 8 sad. Brate, koliki je grad, nemam gdje čaj da popijem, da li je moguće u 10 sati. Evo idem sad do tržnog centra, ja se nadam da radi, piše da je otvoreno, ne piše da je zatvoreno. Samo ne piše da je zatvoreno. Tako da ne znam, idem do sad shopping centra pa ću da vidim. Našli smo čaj, zaboravio sam na ovdje, nema veze. Zovem se Draga. Našli smo čaj da biti. Čim završimo ovdje tamo, tako da vidjet ću. Biće baš teško da uspijem da snimim nešto sad ovdje. Pošto treba da odradim svoje, imam svojih 45 minuta i to, tako da teško ću da snimiti nešto, ali ajde vidjet ćemo možda kad mi dođe ovi drugari iz Bugarske ili neko, ne znam, pa da me snima sa strane, ali bit će to baš problem. Ali nema veze, javit ću kasnije. Evo mogu ovo da snimim, ovo je deo za zagrevanje ovdje. Do ovam. Ovo nije bilo ranije, mislim, bar ja da znam. Nisam, ali prvi put sam ovdje. U Bugarskoj nije bilo. A tamo je prava stvar. Ja krećem za nekih pola sata. Opala. Jel snima? Snima. Evo da se javim, ja ne znam da li sam se javio uopšte. Sad sam imao neku fruku sa Bugarima, zato što jučer su trebali da dođu u Montpellier i da uzmu ključ od svog smještaja, ali mi je otkazan let, tako da dolaze danas, a danas taj njihov vlasnik tog smještaja nije u ovom gradu i ne mogu da uzmu ključ. I onda sam im sad sredio da dođu ovamo gdje sam ja kod ove devojke. Malo mi je bilo neprijatno isto da je pitam zašto će njih troje da dođe, to jest njih trojica. Ali dobro, sredili smo ova devojka baš dobro, tako da htjela da ih primi ovdje na jednu noć. Tako da ćemo doći večeras. A što se tiče takmičenja, sve je ok prošlo. Nisam radio samo te najteže trikove, ostale neke stvarčice sam isprobao. Smislio sam cijelu liniju od tačke A, tačke B, bukvalno svaki pokret znam tačno šta ću da uradim. Tako da je to odlično. I to je to, u suštini ostalo sam rekao što se tiče tih nekih promjena u ocjenjivanju to. To nisam stigao danas, nisam uspio snimim, baš mi je teško da snimim sam sebe, a čak i neko drugi da me snima, opet je malo problem jer svako tu nešto radi sada, ja imam neko da me snimi. Vidjet ćemo sad, pošto su ovi Bugari tu, bit će oni tu, a jedan od njih neće da radi ništa, bukvalno to samo da podrži sve, tako da možda ću moći da me snimi nešto, da vidite neki pokret. A što se tiče takmičenja ću imati sigurno snimljeno, tako da to ću baciti kad tad snimim. To, uzeo sam ovdje da imam nešto kasnije da pojedem. Jedem ova takosu samom, brate. 2019 sam bio u Francuskoj u nekom drugom gradu, a ne ovdje. I jeo sam u nekom takosu nešto mnogo dobro. I to mi je baš ostalo kao, hoću da probam to kao, kad sam se vratio u Srbiju, nema kod nas. I sad sam to bukvalno jeo danas, jedan juče i tako. Ali menjam, nije jedno isto. Tako da, ništa. Čujemo se mi onda sutra nastavljamo priču.
Evo čisto da se javim, došao sam sad ovdje, ovo je posljednji trening pred takmičenje. Žao mi što nisam mogao sad snimiti ništa specijalno juče, a neću moći čekati danas. Ali što to je to, tako da vidjet ćemo. Žao mi što ne mogu snimiti, kažem ponovo. Vidjet ću možda možda dođe iz Bugarske pa da mi snimim nešto, ali ako ne, samo ću dajem rezultat na kraju i pokažem klip, tako da je to. So high. Yes! Oh! Evo da sjajno brzaka u suštinu, odradio sam trening, sve je prošlo ok. Koleno mi izdržalo sve i bukvalno za nekih pola sata do sat ću ja biti, ja mislim, tako dana. Evo ga event. Notre prochaine athlète nous vient de Serbie, s'il vous plaît, je vous demande d'accueillir Dragan Giacomelli. Allez! Et un gros double side flip pour commencer son run. Un side flip et donc un salto de côté. Allez! Il peut appuyer. Allez au bout! Yes! Magnifique scoop job avec une belle réception. Hey! Allez, allez, allez! Allez! Le double cork. Nije izdržalo koleno. A sam sve uradio kako sam htio, osim eto, nisam izdržao koleno. Dočekao sam se ravno uspravno. Šta da radimo? Dame i gospodo, sada najteži deo. Moram nogu da držim ravno. I sad treba da izađem ovdje. I dobro jutro, dragi gledalci moga kanala. Novo svitanje, novo jutro, novi ja. Tu je noga. Noga je fiksirana u ovome, da bude prava. Iako nije baš prava i dalje ima neki malo ugao, ali šta da radim. Htio sam samo da se javim, da se čujem šta je bilo šta je bilo urgentno, kako šta je to bilo. U suštini, vidjeli ste šta se desilo, ne znam da sam pričao o povredi, jesam ja mislim malo. Pa bukvalno ništa, znači nema šta, uradio sam sve, cijelu liniju kako sam ih hteo i na kraju uradim dupli kork i vidim da se dočekam sve ok i samo mi koleno odjednom bum, ništa. Popusti skroz nešto, znači otkači mi se nešto, kvrcne sve, znači užas i samo skočim na stranu, levo i to je kraj. Pa su ništa došli po mene iz hitne, bilo 5-6 ljudi pa me nosili 10 minuta do tu neku šatora, pa me tu ispitivali malo, pomogli mi tamo vamo. Mnogo ljudi mi pomoglo, baš hvala svima. Baš mi to značilo, kad sam izlazio isto aplaudiralo je 1000-2000 ljudi, baš mi je drago što su me svi podržali. Iako sam bio u tom stanju u kom sam. Čak nisam teo da uzem njenu anesteziju za bolove, baš rekao sam ne za to, a bio sam jako blizu da padnem u nesvijest, znači kad se to desilo, ogromna bol. I onda sam otišao, odvezao sam me do urgentnog centra i tu su, mislim ništa tu ne bilo, samo sam čekao jedno 4-5 sati dok ja nisam došao na red bukvalno, a koleno mi je bilo savijeno. Ja sam pokušao da ispravimo koleno, znači jedva sam tu uspio da preživim nekako, stavili su mi neki kao vazduh da udišem, kao pain relief fazon. I uspjeli smo neko da ispravimo, ali sad preko noći mi se malo savilo koleno, ali ajde vidjet ću, možda će se ispraviti. U suštini nije ništa slomljeno, moram da radim MRI za 3 nedelje da vidim šta je, da li neki ligament nešto, a ja mislim da jeste. Sad ne znam da li je ACL ili meniskus, ali to će tek da vidimo. Tako da to, sa te strane kolena, ovdje me boli znači užasno, ali povreda pre ovoga je bila ovdje dole. Tu ne znam šta se desilo, znači samo, ne znam, to ću sve da vidim kad budem MRI radio. Pokušat ću danas da idem da gledam finale freestyla, volao bi da idem to da vidim. To imam štake, ne znam, tu su negdje. Evo su. Tako da to je to, ne znam koliko će trajati oporavak i ne znam šta će bude i koliko će čekati za operaciju i to sve. Pošto ću operaciju najvjerojatnije raditi u Srbiji.
Tako da, ako bude trebala operacija, ja mislim da treba. Nije mi još niko kao potvrdio. A do tad nosim ovo. Tako da, to je to. Ja sam generalno zadovoljan kako sam uradio, stvarno. I gledao sam poene i to skor, i da sam stao to na noge, bio bi u top 15. Tako da, baš sam zadovoljan. I ako ću zaustaviti ili karijeru ili ovako, ne znam, mislim, nije ovo, ja mislim, kraj karijere, ali svakako ok mi je ovo način, kao, znaš. Zato što sam gurao svoj limit maksimalno. Pokušao sam da budem što bolje mogu. Tako da nisam uopšte tužan, uopšte nisam nešto, zapravo da čekam sada da prođe ovaj cijel proces, da vidim šta se desilo, operacija, da krene rehabilitacija i da se vratim za jednom godinu dana, godinu i po, neću da žurim uopšte, ali da se vratim 10 puta bolje, tako da, to je cilj. Pozdrav, ne znam da ću imati još nešto, možda i hoću, ali mislim da je u suštini nema pisao šta, idem da gledam freestyle, možda snimim malo finale freestyle da vidite nešto i onda idem poslije mučenje, poslije autobus, pa avion i tako da, to je to. Oh, c'est le bruit en fait.